Gospodin Živkoviću, na samom početku, pa ispade nedelja, sreda, nedelja, završen je trening, sutra se igra utakmica sa ekipom Radana, to je finale Kupa Srbije na području Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Vi ste rekli da ćete pokušati da što dalje odmaknemo kada je ovo takmičenje u pitanju. Ova utakmica dolazi posle Jagodine, a u oči Dinama. Pa kad pogledate i prvi meč, i ovaj drugi, i ovaj treći, kako razmišljate? Znate, ja bih samo da se vratim malo korak unazad. Da? Da bi došli do kupa utakmice. Samo da... Zato sam pomenuo Jagodinu, samo izvolite. Da bi izanalizirali ovu prethodnu utakmicu i da razjasnimo neke stvari, ne bi da se javljaju nedoumice. Niti kod igrača, niti kod mene, niti kod javnosti. Šta je meni vrlo bitno ovde? Odabir igrača koji su ostali u klubu od minule sezone, tako, i novi igrači koji su došli je isključivo moj izbor. I apsolutno poverenje imam u njih i ne bi da posle jedne utakmice skidamo nekome glavu, da ih olako procenjujemo pre vremena, jel tako? Ipak su ti momci prvo izneli prošlu sezonu na dobar način, na odličan način, jel tako? Smo ušli u ovu prvu ligu, a i na prvoj utakmici, i pored velikog straha kod igrača i pored prevelikog respekta domaćina, oni jesu bili ekipa za respekt, ali ne baš za toliki respekt. Mi smo uspeli da odigramo utakmicu gde nam je domaćin šutno tek u 90. minuti na go i iz tog jednog udarca smo izgubili utakmicu. Dakle, ipak i pored izuzetno loše odigrane naše utakmice u fazi napada, u ofanzivi, mi smo protivniku dozvolili da nam šutne jednom, bukvalno jedan jedini put na go i da nam da go. Znači, ipak ti momci koji su odigrali ovu utakmicu u Jagodini, ja neću sigurno da ih otpisujem, ali se bojim da ne napravimo nešto u javnosti, da ti momci nisu za taj rang. Da ne ulazimo sad u neke polemike. U prenosu i gledocima SOS kanala i slušalcima Plus Radija, ja sam rekao da je ovo rezultat koji nije realan odnos i da je Radnički zaslužio bod. Prema tome, to je prvo. Drugo, nijednog od igrača nismo pominjali, s obzirom da sam ja jedini novinar koji je pratio tamo, tako da neko može da me komentariš ovako ili onako. To je drugo. I treće, moj utisak, lični moj utisak bio je da Radničkom nedostaje jedan robustni špic igrač koji će malo da rastereti Stefana Stojanovića. Da. I tu sam pomenuo figurativno reč vapaj. Tako da, apsolutno, ja kao novinar imam pravo na svoj stav. Nikoga od igrača po imenu nisam prozvao. Baš iz tog razloga hoću da razjasnimo stvari. Evo, ja sam priznao, ja sam rekao, to je moj stav i ja sam to javno rekao. Ja se nadam da se vi kao čovjek od fudbala slažete da vam je bio potreban jedan igrač koji je probojan. Prvi razlog, ja znam zašto i moja ekipa vas navela na to da tako razmišljate. Opet ponavljam, mi smo u ofanzivi vrlo loše odigrali, tako da nam je špic, konkretno Stefan Stojanović u ovoj utakmici, ostao daleko od naših veznih igrača koji mu nisu pomagali u fazi ofanzive. Sami između dvojice. Tako je. I da smo imali i drugačijeg špica, i robusnog špica ili bilo kakvog, isto bi bio odsečen gore u napadu, samo zato što smo mi timski loše odigrali ofazivni deo. Tako da kogoda je igrao u špicu, isto bi takav utisak ostavio na posmatrači sa strane. Znači, mi smo ne pogrešili u odabiru igrača ili da nam fali jedan ili drugi igrač, nego prosto ekipa mi nije bila dovoljno blizu njihovog gola. Nismo uspjeli da nametnemo našu igru ofazivno, iz tog razloga. Svakako, da u ovom prelaznom roku sam stvarno imao razumevanja i upravnog odbora i svih ljudi u klubu i sva četvorica igrača koji su nastupali i na koje računam u sljedećem delu sezone su moj izbor. Javno kažem, isključivo moj izbor i ja odgovaram za njih i mislim da smo mi pogodili pojačanje. Po pitanju tog drugog špica, jel tako? Da. Isto je dogovor sa ljudima iz rukovodstva da ako nam se ukaže situacija i ako se pojavi neki interesantan špic, polušpic ili špic, dovešćemo ga. To je ostalo otvoreno pitanje, međutim, znate kakva je situacija u srpskom fudbalu? Apsolutno svi klubovi traže tu poziciju, jel tako? I špica ili polušpica, to golgeter igrača. Ja nemam namjeru da se branim, jer vi ja slično razmišljamo kada je fudbal u pitanju, ali vi imate pravo na svoj stav i način na koji gledate na utakmicu. Ja sam imao pravo na svoj novinarski stav, lični. Apsolutno vi niste uticali na mene ni u pozitivnom, ni u negativnom smislu. Ako sam nešto rekao što se nekome nije sviđalo, ja sam ga rekao, jer sam smatrao da je Radničkom
potreban jedan pravi, robustni, snažni centar for koji će da rastereti Šilju Stojanović. To je moj stav, imam pravo na to. Vi mi ga niste šapnuli. Dobro, ja samo, znate kako, posle dobre sezone i ovog rezultata koji je, ne mogu da kažem, poljuljio moju ekipu, ali opet očekivali sam posle onakve igre i posle defanzivno dobre igre da se vratimo sa bodom. Meni sad u ovom trenutku, meni i mojim igračima je najpotrebniji mir, ne mogu da se unosim, da na bilo koji način se uvlači neka nervoza ili šta god u moju ekipu. Iz tog razloga hoću samo da isteramo stvari na čistinu, jel tako, i da mi mirno uđemo u nastavak sezone, zato što će mi svaki bod trebati kao zlato. Ja se izuzetno je naporna, izuzetno je teška liga, iz tog razloga hoću da samo razjasnimo sve. Po pitanju Željka Dimitrova, moja odluka je bila, isključivo moja šefa stručnog štaba i mojih trenera, posle analize, da nam Željko Dimitrov u ovom trenutku neće trebati. On je i bio potreban, međutim imali smo neke razmirice, ne bi u javnosti da objašnjam sad zbog čega. Uglavnom nismo se našli na istoj talasnoj dužini stručni štab sa Željkom Dimitrovom i jedino iz tog razloga je Željko Dimitrov napustio naš klub. Ja sam njega pomenuo zato što sam ga video. Za druge špice igrače ne znam, niti da li ste bili zainteresovani. Željka sam video na jednom treningu i zato sam ga pomenuo. Dva treninga je bio kod nas i mi smo bili zato sam ga pomenuo. Jeste, i bili smo zainteresovani za njega, međutim imali smo neke, ne bi u javnosti da pričam, imali smo neke po znacima navoda nefudbalske stvari koje se trenerima, meni konkretno isto lično, nisu dopale, tako da nismo uspjeli da se dogovorimo. On je imao neko svoje viđenje, mi smo imali neko svoje naše viđenje, ali za njegov odlazak ili neostanak u Radničkom isključivu odluku smo doneli mi treneri, ja kao šef stručnog štaba i gospodin Živković, to je vaše pravo, ja ne bih da se ja pravdam nikome, nemam razloga da se pravdam. Ovo što ste vi rekli, to je vaš stav i ja to prihvatam. Ja se opet ograđam, samo želim da budem precizan. Sve okej. Uz napomenu da niko nije pomenuo nijednog od vaših igrača, niti pak rekao da su oni odigrali slabo. Možete da preslušate moje javljanja pa ćete čuti. Dakle, sutra Radan Lebane, u nedelju. Kakav je kontekst te priče, sutrašnji meč, derbi protiv Dinama? Sutrašnji meč bi nam trebao da nam posluži da za psihološku pripremu za nedeljni meč protiv Dinama iz Vranja. Izuzetno naporna, izuzetno teška liga, teške utakmice koje će vrlo verovatno od prve do zadnje da se igraju ovako, na jednu, na dve, tri par šansi u toku utakmice, koji iskoristi te par šansi svojih, taj će dobiti utakmicu. Iz tog razloga i kažem da je vrlo zahtjevna liga i vrlo teška i meni za meč u nedelju protiv Dinama iz Vranja, koji nam je vrlo bitan, da krenemo, da razbijemo taj, da počnemo tako kako treba sa tri boda u prvenstvu, bit će mi potrebna sutrašnja utakmica protiv Radana iz Lebana. Na stranu to što mi imamo ambiciju u kupu da uđemo u glavni žreb. Tako da iz ovog uvoda se tako nameće odmah i naše ambicije za sutrašnju utakmicu. Idemo apsolutno na pobedu. Vi ste malo prošarali tim, da li da nekoga odmorite ili hoćete pružite šansu ili da nešto menjate, ne, suštinski? Ne, neću da menjam suštinski ništa. Igrači su tu da im se da šansa, jel tako je, su zaslužili da minulim igrama u prošlom prvenstvu. Imate širi izbor, da. Tako je. E sad, u većem rangu, višem rangu, neko se snađe ili ne snađe, ali to ne možemo da rešavamo posle jedne utakmice od 45 minuta. Meni je cilj u sutrašnjoj utakmici da probam da razigram još par igrača koji će svakako biti potrebni u tokom prvenstva. Jedino iz tog razloga će možda biti sutra nekih izmena u odnosu na sastav ekipe protiv Jagodine. Znači, hoću da probam da razigram, na primjer, konkretno Markovića, koji je ovako van takmičarske forme već duže vremena, da probam da ga razigram. Mislim da je ovo prava utakmica za njega da se razigrava, ili da probam Perišića na levom beku gdje smo deficitarni i tako još neke. Tolić će nam biti vrlo potreban, svakako, da sad ne nabrajam imena, nije mi to običaj. Svih 19 igrača koliko imam trenutno u pogonu će nam biti potrebni i ja se trudim da oni što više imaju minutažu i što više uigravanja sa na primjer, nekim kao standardnim igračima. Ispade da je vaše rukovodstvo bilo u pravu što mi je zabranilo, ja silazim na atletsku stazu, vidite kako smo interesantan razgovor ovdje na tribinama napravili sa pozadinom ovakva kakva je, šalu na stranu. Dakle, mi smo zaslužili taj bod protiv Jagodine, ali naplatit ćemo ga na nekom drugom mjestu. Fudbal je takav, nekad vam da nezasluženo neke bodove na kraju utakmice ili prosto budete mnogo slabiji od protivnika u meču, a uzmete bod ili tri, a nekad vam tako kad ste egal, na primjer, pa primite go u zadnjoj minuti. Prosto je takav fudbal, zato je da je interesantan. Zato je najljepši igra na svetu. Ja sam siguran da će nam to vratiti u nekim sljedećim utakmicama. Gospodin Živković, hvala za ovaj
neobičan razgovor. Ništa, hvala. Hvala puno.